postavljam pitanja da li ste vi normalni? Ovaj đavolji advokat Đuka ovde poziva otvoreno i proziva ljude na Tviteru kako će biti kopanja, biće. Pa dođi gospodine na Terazije 10. avgusta pa to reci pred ljudima. Ali vi ne smete da izađete na ulice. Vi to vrlo dobro znate. Kao što i predsednika vaše države, tu mitsku ličnost, nikad niko na ulici nije video. Na Andrićevom vencu ode čovjek da kupi nešto na kiosku. Ne postoji. Vi međunarod ne smete. Oteli ste i Dejana Tomaševića. Ja molim predsedavajućeg da nam prati pravog Dejana Tomaševića, ono kome smo svi aplaudirali. Ovog što je počeo da liči na Bakara. Gospodin Parandilović, izvolite. Gospodine Jovanov, to kako ste perete novac u pribojskom FAP-u, odnosno fudbalskom klubu FAP, to je za posebnu priču. Ja ne znam da li ste vi znali da ste Obioru Oditu pribojski FAP doveo u 40 i kusur godina da igra fudbal dole dok mladi ne mogu da igraju i znate kako ga isplaćivo? Tako što ga zaposluje EPS da prima platu, a pola dobija na ruke. To je vaš srpski fudbal. To tako funkcioniše. A vaš humor koji ovde plasirate, on je naširoko poznat, mi smo na njega navikli. Gospodine Đukanoviću, ne smete na ulicu da izađete. Ni vi, ni Vučić. Nikad ga niko nije video. Ja sam prošao 1000 puta pred Andrićevog venca, nikad ga niko nije video, jer taj čovek ne sme međunarod izađe. Vi da možete, vi biste službenim automobilima ulazili u zgradu sopstvenu. Vi biste ulazili u zgradu vlade u službenim automobilima. Vi ne smete međunarod, jer znate da ste ga uništili, razorili i devalvirali. To ste vi, gospodo naprednjaci. Na bljuvotine koje iznosiš ti ovde ne pada mi na pamet da ti odgovaram. Jer vi naprednjaci ste poznate lažovčine. Gde je taj klip da sam ja hvalio bilo kada Aleksandra Vučića i ja vas pozivam već nekoliko puta da ga pokažete. Ali pošto ga nemate i pošto izmišljate, pošto vama ništa nije sveto, to ste vi naprednjaci, mi smo na to navikli. Ali to što lažete, to mene ne boli. Mene boli što se vi zadužujete i to se zadužujete da buduće generacije vraćaju. Pa da li biste ovakve kredite za kakve zadužujete danas Srbiju podigli privatno lično vi sa ovim kamatnim stopama? Pa ne biste, ali za Srbiju može, jer nećete vi vraćati, vraćaće neko drugi. A mafijaška organizacija mora od nečega da živi. Mora Aleksandar Vučić da hrani svitu od nečega. I Zvonka Veselinovića i Radojičića i sve vas ovde i kebane koji služite da aplaudirate Rio Tintu i da kažete da ćete se kopati. Vidimo se 10. avgusta pa dođete tamo njima da kažete da će se kopati. Ja vas pozivam i ovim građanima u Šapcu, Loznici, Valjevu, Kraljevu, Bogatiću i Krupnju i gde sve nisu protestovali i rekli da nećete kopati napredna mafija, da zgrčete milione. Ja vam obećavam da nećete, a za sve zločine i sva